strijela. Ha? Strijela me pogodila. Tu, odi unutra. A ne, odi iza, odi iza. Ja sam jako slab, ne znam jel se isplati mene dizat. To jest, mislim... Kakva je zona. Da, moramo u stealthu. Ouu, neko te ropa. With crossbow. Dobro? Da. Pokupio medkit od mene. Jesens. Pušku, dobro. Ma dobro, si uhvatit ćeš auto, ako on ima fakat samo ovaj. Aha, vidim. A, vidim ga. Da, da, da. Dobro, imaš ga, imaš ga. A je, da, jesu, jesu, jesu. Da živi. On je živ, ja sam pomro. Ali napravio sam kila. A bomo te kurac, sam zaspio se u životu. A jes. A Lala Sagra je isto uspio u životu. Kako moraš ma savaš. Ma jeben, dobra, imat ćeš dobru poziciju, ti čak i nije loši. Tu će se kempat oko drveća na rubu zone, sam pazi leđa. Da, to je to je. Neće biti sranje jer... Onaj auto je solo bio tamo ili? Sad je otišao tamo, pucali se na ovo. Jel ga vidiš? Ne, gdje? Desno, na south, south. Lijevo? Kod motora negdje, onog srušenog, iza drveta možda. Jel vidiš motor na southu? Da, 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 vidim. Samo da te nije vidio i da nije skempao iza drveta. Aha, jedno je. O, njega će ga zona ubit. Ja, jedno ga, vidim još jednog, da. Da, bra. Uopće zona. I ovaj je krenuo, da. Ha, gled njega. Bravo, bravo, bravo. Dobro. Kaj? Isuse bože, ovo je bilo hardcore jebata. Jel ga vidiš? Bro. Kupio ga već. Videš! Čekaj, pa molim već ima 15 kilova. Isus, blik drma grda jebata. A znači isti su mu komući, tako stavljaju mapu. Kaj, lečete više na brinu? Ne, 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 ima tu ih u gljivi soli govore. Zato sam i gledao tu gore. Pazi i desnu stranu isto. Ušao na tamo šuma isto. U zoni prek puta rijeke. Oni izgljiveni ne znam. Evo ga, evo. Da, da, kod motora. Dvojica, pazi. Gle, oni ni ne znaju, jebate. Jel ne jebeš? Ne znao. Znači, ne znaju di si, jebem ti. Kako ih sile u pičku materiju? Jel moguće, imaš i ovo. Al ti misliš ko da ima 19 kilova, frak, koliko imaš kilova, mole? 6. Lidija Bačić. Da jebim ti mater, ovo je komedija, aje. Ima supresor. Au, kurac, ajde, molim, možeš ti to. Da jebim. Šit, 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 šit. Ajde, begaj, begaj. Drvo. I bra, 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 bra. Paci, pogledi desno. Budem, samo me brine lijeva strana najviše. E, ovo će sad biti jako, jako teško.
Pa će se spustit skroz desno. Da, da, udrubit ću tu lijepo. Evo ga. Bravo. Bravo, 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 bravo. Ovo je grdo. Aha, vidi mi. Nice. Jel te skužio drugi? Ili si obojicu? Ne, ne, ne. Aha, jednog si, da. Evo gora, da paziš. Ne znam. Pa dobro, smanjalo se sad to, dobro, ajde. Evo kaj, ne leži tamo lijevo. Gdje? Ovaj tip, ravno kod motora između drveta. Au, kurac se, znači... Ne. A nije. Okej, sad zabrio sam. Ništa. Izgleda da su oni na rubu one zone, pretpostavljam. Coach folk. Jeba te. S jedne strane. Aha, vidim. A, jel ga vidiš? Drugi je tu. Da, da, desno. Pazi, desno je otišao, ej, desno ti je otišao. Da, da, znam, znam, znam. Flanker. To majstare! Da, sorry Ljube, sorry, sorry Ljube. Tu! Isuse. Katolik! Ja sam shvatio da te, žena će te ubiti. Sorry Ljube. Tu! Win, jebem ti, ej! 13 kilova! Jesi ti ženu probudio upravo? Isuse. Isuse! To! Eto ovog prvi ovaj, ne znam što sam ne čekaj, ali to je, to je. Jesi čuo, mole? Da, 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 jesi, jesi, čekaj, mogu, jel, Alt F10.